Ovaj put rano jutro za decu i mlade biće zanimljivo. Gosti su nam balerine, male balerine i Drina Pešić. Drino, jesu spremne male balerine da nam pokažu šta su one to naučile? Naravno da smo spremne. Pa mi malo ćemo da vam pokažemo te neke vežbe zagrejavanja. Ne možemo istezanja. Nismo sada pripremili koreografiju. To ćemo neki drugi put sa muzikom. I male su. Nema veze što su male. Iako su ovako male, mi radimo već i koreografice. Na taj način deca zapravo najbolje uče, kopiraju i uče zapravo balet i otkrivaju čari igre. Ali ono što ćemo sada da vam pokažemo, to su te neke vežbice. Malo ćemo da zagrejavamo prstiće, malo ćemo da zagrejavamo ramena, malo ćemo da vam pokažemo neke pozicije ruku i neke pozicije nogu. Drino, prvo da predstavimo, to su balerine Sara, Ema i Sofija, je li tako? Jeste, Sara, Ema i Sofija. Ja ću sad ovako malo tu sa strane da stanem, jer ipak kada su ovako mala deca i kada se radi sa ovako malom decom, ipak mi koji radimo sa njima i kada su nastupi i kada imamo javni čas, moramo tu negdje da budemo u blizini, da im pokazujemo da bi one mogle da kopiraju ono što mi radimo. Ajde, znači kako balerine stoje, naravno osmeh, kamera je tamo, gleda nas publika, gledaju nas mame, tate, bake, deke, gledaoci, osmeh lep i ajde, sad idemo, kako radimo prstićima? Tako, 1, 2, svaki prstić dodirnemo palcem. Ajmo još jednom, ajde, 1, 2, svaki prstić, 3, 4, ajmo od malog prsta, 1, 2, 3, 4, osmeh. 1, 2, 3, 4. Malo ovako okrećemo, šakice zagrevamo. Kako mašemo? Mašemo, mašemo, mašemo. Stavimo opet ručice tu. Kako kažemo? Ramena gore. Ja kažem nemamo pojma, ali mi imamo pojma, je li tako? Mi sve znamo. Još jednom gore ramena, tako mi zagrejavamo malo ramena. To je dobro i što možemo i mi kod kuće da radimo. I vi kad sedite tu. I vidite kako sad spustimo ruke dole. I sad ramenima. Kako masiramo ramena? Nazad. Nazad. Tako. Malo. Stavile ručice opet tu. Kako ide prva pozicija nogu? Kako sam vas učila? Tako. Otvorite. I sada mi tu zategnemo ta kolenca. Otvorite nožice. Ovako. Glava mora uvek da bude gore. Tako. Stomak se drži, glava tamo i osmeh, tako, i jedan osmeh. I ovo vam je, dragi gledaoci, prva pozicija nogu. Kako sam vas učila da ide početna pozicija ručica? Ovako, evo vidite, palac i srednji prst ovako, evo ovako, tako, evo, malo da namestimo. Saro, i ti stani. Tako, daj mi ručice, tako, ne, prstiće ovako, ovako, to je. Ne, ništa ne pridrži. Tako, tako. I ne gledamo ništa, gledamo gore. Sad ću ja da stanem opet ovde. I tako balerina. Balerinice, gledaj mema. Znači ovako držimo i osmeh. To vam je početna pozicija ruku. I kako idemo? Prva pozicija, pa treća, pa ovako. I vratimo, hop. I opet idemo. Početna pozicija, prva, treća. I šta smo rekli? Ajmo opet ta početna pozicija, tako. I šta smo rekli? Da tu mora da bude ta jedna kapljica vode i ona ako ode ovako, nije dobro. Ona mora ovako da klizi i tu da dođe i onda je dobro. Šta smo rekli za šačice, tako. Šta smo još ono rekli? A da, stavite mi ručice opet u struk. Kako smo rekli da može da se napravi ručicama i pokaže cvet? Cvet, pa stavim glavicu. Je li tako? Pa zatvorim cvet i pupoljak se zatvori i vrati. Ali ramena uvek moraju da budu ispravljena, Saro. Gledaš tamo. Tako. Tako. Nije Ema. Ovo je Sara. Sofija, Ema i Sara. Sad sam pogodila. Idemo još jednom. Cvet. Je li tako? I zatvorimo. Sad stavite ponovo nožice u 6. poziciju. Otvorimo prvu. Pa zatvorimo pa otvorimo prvu, pa zatvorimo. Pa kako radimo su i vi? Pa kako se okrećemo? Okrećemo i pošaljemo ovako jedan veliki poljubac našim gledaocima i mašemo. Svaka čast, svaka čast. A kako se poklonimo? A možemo i da kažemo ovako, hvala. Je li tako? Evo, Sara, Ema i
Sofija ovoga jutra su bile sa vama, tako da to je nešto ovako od nekih vežbica koje se rade. Naravno, tu je nešto i na podu. Ovo je početak razgibavanja. Jeste zagrejavanja, a onda posle radimo koreografiju. Svaka čast Sari, Emi i Sofiji na ovom razgibavanju, je li tako? Pa ćemo sljedeći put i jedan... Koreografiju. Tako je. Mislim da je to najbolje. Jeste. Onda se vidi najviše i pravimo koreografiju na neku popularnu dečju muziku. Imali smo već i neke nastupe, očekuju nas neki nastupi, tako da je ipak bolje i najbolje kada nas vidite kako igramo, a imate ovde prostora, tako da zašto da ne? Hvala vam. Drino, možeš sad slobodno da mi pričamo više o baletu, a sljedeći put kad budemo stariji, je li tako, ćemo pokazati i više o baleta, tako, Saro? Sara, Ema i Sofija, tako je. Koliko je važno razgibavanje? Evo sad smo vidjeli neke predvežbe. Koliko je to važno? Pa mislim, važno je koliko je važno za nas igrače, koji smo profesionalni igrači. Toliko je važno i za decu. Moraju svi mišići da se zagreju, mora da ne bi došlo do nekih povreda. A i ovo su dobre vežbe generalno za razgibavanje koje može svako da radi kod kuće. Jeste da ovo izgleda kao neka igra, ali kad bolje razmislite, to je dobro i to su te neke vežbice za prste, za zagrejavanje prstića, za dobru cirkulaciju. Tako da uvek je zagrejavanje za igrača jako važno i od malih nogu je dobro da se sve to radi uz naravno vežbice i stezanja. To nismo vam sada pokazali, to su neke vežbice na podu gdje se isto stopala zagrejavaju, da se isteže, radi se špagata, žabica i tako dalje. Jer kada ste vi profesionalni igrač, najviše dolazi do nekih problema i povreda ukoliko niste dobro zagrejani. Tako da aktivan baletski igrač mora i redovno da vežba, mora da bude redovno u sali, jer sve ono što vi vidite kada dođete na neku predstavu, tu toliko ima rada i znate koliko mi provodimo vremena u sali da bi to bilo tako, da bi se mi uvežbali, isprobali. Da bi to bilo tako čarobno na sceni kao što je. Ali mi uvek počinjemo sa tim vežbama. Naravno, naše vežbe, mislim na profesionalne igrače, nisu ovakve i ne izgledaju ovako kao što to izgleda i kako se radi sa decom. Mi smo odmah za štapom, to su vežbe čas na baru, onda se ide na sredinu, skokovi, i onda nakon toga imamo pauzu od nekih 15 do 20 minuta i onda se rade probe za tekući repertoar, odnosno šta je te nedelje na repertoaru. Vidjela sam da imaš često da se uči kroz igru. Kroz koreografije? Da, ne, uči se kroz igru. Ti njima objašnjavaš kako da drže ruke. Sve im nekako lepo objasniš, a da ne bude nešto suvoparno i teorijski, jer onda deca uče kroz igru. Pa naravno da uče. Mi igramo i one neke, igramo se onih dečijih, jeli, i tu su i te neke dečije igre, na primjer dan, noć, pa onda ne znam kako skače zeka, kako hoda meda, kako hoda lutka. Kažem, ipak su to deca i ove devojčice imaju tu negde od 4 do 5 godina, ali taj uzrast, odnosno imam i neke starije devojčice od recimo nekih 4 do 7, 8 godina, ali ja sam mislila i uvek, eto se ispravljam i mislila sam da deca kada su tako mala da ne može da se vidi talenat, ali imate decu koje imaju samo tu 3,5 godine, na primjer, tako dobro kopiraju ono što vi ponavljate i toliko osjećaju pokret i toliko su muzikalne i to je taj neki talenat koji zaista može da se vidi od malena. Naravno, to treba razvijati ukoliko dete hoće, ukoliko naravno i roditelji prosto se slažu sa tim, sve to nekako treba da se uklope te kockice, ali jeste malo kroz igru, kroz tu priču, ja njoj objašnjavam i kako je i zašto se zove balet, od koje reči nastao balet, onda koji su to neki poznati baleti, onda im pokazujem i neke snimke nekih poznatih balerina, poznatih baletskih predstava, tih nekih deonica iz tih baletskih predstava, da prepoznaju muziku i tu igru i tako dalje, što je vrlo atraktivno, a i što je njima onako... I da vide vizualno kako to izgleda. Jeste. Ja preporučujem uvek i roditeljima te dece da ih odvedu na neku baletsku predstavu. Preporučim im i koja bi to, recimo, baletska predstava bila dobra za njihov uzrast. Šta onda još? Da li možda negde sad ima dečja
baletska predstava? Pa nema, za sada nema. Te dečje baletske predstave će uglavnom biti tu negde u decembru mesecu u brojnim pozorištima. Mislim konkretno i na te brojne škole koje su svuda. Na svakoj opštini imate neku školu baleta i onda se to organizuje i zaista dosta ima tih škola i mladih balerina koje jako dobro rade sa decom. Ali ono što je isto moja preporuka, ipak se raspitajte kod koga vaše dete ide, ne samo na balet, nego šta god od tih nekih aktivnosti se raspitajte. Jer isto tako kao što imam mnogo mojih kolega, naših kolega, koje dobro rade, imate dosta i tako tih nekih baletskih škola i nekih ljudi koji, nažalost, nisu ni završili baletsku školu, a ne znam kako drže balet. Hoću da vam kažem da, nažalost, sada može svako da drži balet, malte ne u kući, na tepihu, da stavi cenu, časa je toliko i toliko, držim privatne časove baleta, matematike, srpskog i tako dalje i engleskog, ali eto moja preporuka ne samo kao baletskog igrača, pa eto i diplomiranog pedagoga, nego prosto eto kao mame, kao roditelja, raspitajte se, znači kod koga vodite dete na balet, na ritmiku, da bi dobili stručna znanja. Zato što može, kada vi napravite pogrešnu osnovu detetu, onda je to posle jako teško ispraviti. Eto, to je moj savjet kao roditelj. Drino, kad treba krenuti da se trenira balet? Da li je možda rano za 4-5 godina ili možda je to baš pravo vreme? Pa sad to sve zavisi od deteta. Neko dete već sa 4 godine jednostavno je videlo negde nekim crtanim filmovima, ima dosta pokreta, dosta igre. Videlo je sada na televiziji, sada prosto deca, ta generacija i ove generacije mnogo više vide, što jeste okej, ali ima i onih nekih negativnih strana. Evo, ja sam neku pozitivnu stranu rekla i prosto mislim da može i da se koristi taj telefon i mreža i na jedan pozitivan način i što se tiče dece. I jednostavno traže od roditelja da idu. Tako da onda mi koji radimo sa decom prosto procenimo i vidimo ukoliko dete dobro kopira naše pokrete, ima i drži mu pažnju, jer čas traje sat vremena, 45 minuta, ali u principu sat vremena je čas baleta sa tako malom decom. 3 puta nedeljno, tako ili? Pa, u principu 2-3 puta nedeljno. Ja sa ovom decom konkretno radim 1 put nedeljno, jer je potpuno drugačija organizacija. Pa jeste i radimo preko opštine i tako dalje. I oni imaju još neke druge besplatne časove. Ovo su besplatni časovi baleta, ali u principu kada su tako mala deca, uglavnom je 2 puta nedeljno. Uglavnom. Onda, ukoliko se dece kada krenu u 5. razred osnovne škole, upišu u redovnu baletsku školu, onda je to svakoga dana, onda je to zaista puno obaveza, što znači ukoliko dete ide posle podne u školu, pre podne na baletu i obrnutu, tako da tu je potpuno jedna organizacija drugačija, ali iskreno da vam kažem, znači 5., 6., 7. i 8. razred osnovne škole, to vam je 1., 2., 3., 4. razred osnovnog baletskog obrazovanja, tada se već pravi selekcija u smislu da kada dete dođe, kada završi osnovnu školu i osnovno obrazovanje i treba da se upiše u srednju školu, onda se već vidi ko može, ko hoće, ko je prosto za to da polaže prijemni ispit i da se upiše u srednju baletsku školu. To su te 4 godine, odnosno to osnovno obrazovanje koliko traje. Naravno, ukoliko, kažem, sad se opet vraćam na ono pitanje dete od 4 godine, da li je rano ili nije, ali ukoliko mi koji radimo sa tako malom decom vidimo, osetimo da prosto dete ne može, nema pažnju, jednostavno ne može, ne skida pokrete i tako dalje, onda mi predlažemo i kažemo ajde napravimo jednu pauzu, pa kada bude dete napunilo 5 godina, ponovo dođite, naravno ukoliko želite, ukoliko dete hoće i postoji interesovanje, pa ćemo da vidimo i da probamo. Tako da, kažem, između ostalog sve zavisi od deteta do deteta. Drino, da li se prepoznaje talenat od malih nogu ili ipak ne? I koliko je talenat? Da li je to 5%, kako većina stručnjaka kaže, a više trud i rad? Pa da, ja sam to sad već malo pre rekla, ponovit ću još jednom da se vidi već kod malog deteta taj talenat, mislim na te neke već fizičke sposobnosti, mislim na tu muzikalnost, vidite i kako neko dete bolje, neko lošije skida te pokrete. Kod nekog deteta, ukoliko se ne prepozna na početku, da postane vrhunski
Pa, uglavnom se to sve vidi odmah. Aha, odmah se vidi. Odmah se to već može. Onaj ko radi sa detetom i sa decom će to da prepozna. Naravno i roditelji već to mogu da vide. Jeste, ukoliko dete igra po ceo dan u kući i prosto postoji to neko interesovanje. Sada ne znam koliko postoje sad taj talent. Ono što meni iskustvo nekako govori, ono što sam videla i što znam i dalje i kao balerina, kada sam ja počinjala i gradila svoju karijeru i sada kroz taj rad sa decom, da talent jeste jako važan, naravno, i mnogo je lakše ukoliko ste vi talentovani, imate neke fizičke predispozicije. Ali mnogi koji su bili jako talentovani, nažalost su se previše oslanjeni na taj talent i ništa nisu uradili. Nisu iskoristili do kraja taj talent i ništa nisu uradili. Tako da ima puno dece, puno mojih kolega, baletskih igrača koji su mogli da budu vrhunski igrači. Ništa od toga nisu ostvarili. Čak su imali i neke povrede i prosto vrlo rano su završili sa karijerom. A oni koji su bili manje, ajde da kažem, talentovani, fizički imali te neke sposobnosti, ali su bili veliki radnici i puno su radili na sebi i ambiciozni, oni su napravili zaista velike karijere, igraju čak i van granica naše zemlje. Tako da je tu ta kombinacija najbolja, da je taj talent, te fizičke sposobnosti i puno rada. I morate da budete istrajni. I ono što ja kažem, već kod dece kada se upišu u tu osnovnu baletsku školu, ukoliko dolazi do tih nekih čestih povreda, vi imate decu koja su, to mi kažemo, tako elastična, mekana. To jeste super predispozicija za balet. Ali koliko jeste dobra, može da bude i loše, zato što to kada su previše elastične noge, pogotovo za balerinu, to onda može dođe do nekih problema, to jest može dođe i dolazi do čestih povreda. Tako da, ukoliko već se to primeti u školi, onda već pedagozi, ljudi koji rade sa decom, onda već to mogu da vide i roditelji, već nekako savjetuju da prosto, nažalost, možda to i nije dobro da dete nastavi da se bavi sa tim, s obzirom da, kažem, imaće česte povrede. Bilo je toliko igrača koji su imali upravo te neke fizičke predispozicije, ali su bili previše elastični i vrlo brzo i vrlo rano su završavali sa karijerom. Tako da je sve to onako, kako bih rekla, diskutabilno što se tiče tih talenata, ali ja mislim da je najveći talenat prosto kada vi čujete muziku, ne samo kada čujete muziku i kad ste muzikalni, nego da vi znate da igrate tu muziku i da prosto ste scenični i da vi prosto kada izađete na scenu da plenite. Ja zaista, možda će se neki i naljutiti, ali Aška Nataljans je balerina koja je nekako neprevaziđena i posle nje nekako se još nije pojavila neka balerina kao što je bila Aška Nataljans. Zašto? Ona jeste bila veliki radnik, imala je predispozicije, ništa neke prevelike predispozicije fizičke, ali ona je sve to uradila i imala i svetsku karijeru, ne samo ovde kod nas. Ali ona je imala to nešto, pazite, jako je važno da vi kad igrate belog crnog labu, da igrate Don Kihota, da to ne igrate na isti način. To su potpuno 3 različite uloge. Tu sad može malo da dođe do tih nekih mešanja u smislu da igrate isto Don Kihota i da igrate isto Crnu labudicu. To uopšte nije isto i ne sme da bude isto. Ona je to jako znala da oboji tim nekim svojim izrazom i što se tiče Crne labudice i Kihota i Belog labuda i čuvene Dame sa kamelijama koja je radila, Lidija Pilipenko radila koreografiju. To je bilo publike. Ja ne kažem da mi nemamo sad publiku. Mi imamo publiku. Naše baletske predstave su prepune. Ali taj aplauz, kako je taj pozdrav publike koju je ona dobijala, još nisam čula posle nje. Jer ja sam onda isto bila mlada balerina koja je sve to posmatrala, učestvovala, igrala u tim predstavama i gledala. Bila sam na sceni i radila sa njom u sali. Ali zaista je samo izađe na scenu i odjednom kreće aplauz. I mi stojimo maltene 10 minuta na sceni, dirigent ne može ni da počne njenu deonicu, jer čekamo da se publika smiri i da počne ona da igra svoju varijaciju, jer to je samo prva ta njena pojava na sceni.
Tako da, eto, ja vam o tome pričam, taj izraz, ta komunikacija sa publikom, to kako vi osjećate tu muziku, kako kroz taj svoj pokret i izraz pričate priču i važno je da vi u tu priču i ubedite publiku. To je ono što je po mom nekom ličnom mišljenju na prvom mestu uz ove neke druge fizičke predispozicije. Koliko je Drina kostim važan? Sad smo pomenuli predstave, vidjela sam i da su mali. Imate neka sad takmičenja? Da li pripremate možda neke kostime? Nemamo sada takmičenje, imat ćemo neke nastupe. Treba sada malo, pošto smo pretprošlog petka ponovo počeli da radimo od ove školske godine, da vidimo da se ujednačimo što se tiče boje trikoa, tih suknica, patika, baletskih patika. Tako da nemamo sada, ja ih nešto ne vodim na takmičenja zato što mislim da su još uvek mnogo male, ali uvek kad imamo neki nastup, ima dosta tih nekih zanimljivih festivala, uglavnom nešto što je vezano za zdravlje i tako dalje, onda i zdrav život, onda mi dobijamo pozive i mene, pošto ih uglavnom poznajem, kao sa televizije, onda dobijem poziv i onda nekako uklopimo i tu priču, jer to zaista ide uz to da nastupaju i da odigramo neku numericu. Tako da to je ono što pripremamo i sad treba opet nešto da vidimo, da uradimo neku koreografiju. Kostim jeste jako važan, pogotovo za baletskog igrača i onda kada imate recimo neku novu predstavu, kada se radi nova predstava, novi kostimi, onda mi stalno idemo na te probe, kostimske probe i kada imamo generalnu probu sa orkestrom i sve sa kostimima kao da je predstava, jer ako vam smeta nešto kostim, ako vas iritira, nešto žulja, grebe, to nije dobro zato što vam to odvlači pažnju i prosto remeti tu koncentraciju, pogotovo u prvacima i baletskim igračima koji imaju jako zahtevne i teške deonice. Tako da to jeste i mora da bude lepo i vizuelno, što se tiče publike, vas koji dolazite da nas gledate, a što se tiče nas igrača mora da nam bude lepo i prijatno i da također svaki igrač, svaki umetnik ima prosto i možda nešto što ne voli da se vidi, možda malo da se pokrije, spusti, otvori, sad i to zavisi od građe i prosto mi moramo da budemo samouvereni i da se osjećamo dobro u tom kostimu, da bi mogli u punom sjaju da izađemo na scenu i da odigramo to. Jeste, kako treba. Drina, kad si ti počela da treniraš balet i zašto baš balet? Pa ja sam počela tako, možda sam otišla recimo na prvi, odnosno mama me odvela kad sam imala tako negde 4-5 godina, međutim onda nisam nešto baš bila zainteresovana toliko, pa sam onda prestala i onda sam krenula u osnovnu baletsku školu, odnosno upisala se kada sam krenula 5. razred osnovne škole. Pa mama je bila balerina i nekako sam ja uz nju išla na sve probe, gledala predstave, gledala kako je to iza scene i onda nekako, ne znam, normalno je bilo da probam, meni se to mnogo dopalo, ja sam se od malena zaljubila u to i ja sam već kao mala, sa recimo nekih 9-10 godina znala da hoću da budem balerina. Koja je najteža uloga koju si igrala? Najteža? Pa ne znam koja je najteža, ali ona neka najlepša uloga koju sam ja mnogo volela i koju sam onako kada sam još bila u baletskoj školi sebi zacrtala da hoću da odigram je čuvena uloga Mercedes u Don Quijotu. To je na primjer u 3. činu koja je vrlo onako atraktivna i uloga koju publika pogotovo voli. Tako da, eto, neću da kažem teška, jeste teška, ali to je meni nekako najdrža uloga. Ja sam uglavnom igrala te karakterne uloge, kao što je recimo španska igra u Labudovom jezeru, jeste teška. Ono što, ja sada polako završavam karijeru i ono što je meni možda eto bilo teško, ne mislim što se tiče pokreta, nego što se tiče izraza i malo se kosilo sa mojim onako karakterom i temperamentom, jeste bila sada prošle sezone uloga majke u Žizeli. Jer mi kada odlazimo i završavamo karijeru, uglavnom igramo te tako neke više glumačke uloge. Zašto mi je bila teška? Pa zato što je ta uloga majke
onako, ona je malo povučena, onako drugačija. Kažem, karakter, moj karakter je onako potpuno drugačiji, onako što kažu. Ja sam volila uvek te neke španske igre, neke ciganke u Kihotu, Mercedes i tako dalje, čardaš u Labudama. Tako da je meni to bilo onako malo izazov i trebalo mi je malo da ja uđem u tu neku drugu priču i da to uradim onako kako treba. Nisam imala tremu, ali opet je onako, kad uvek je neka nova uloga i premijera, uvek je onako neki drugačiji osjećaj, ali mi je drago što sam to odigrala i teška je ta priča, generalno Žizele, Prvi čin, oni koji znaju taj balet, to je devojka koja je imala problem sa srcem, koju je mladić prevario, ona umire, tu je majka, to je taj kraj Prvog čina, ona pada, umire, majka koja tu dolazi, budi je, neće da se probudi sa tim, da se pomiri sa tim, tako da nije to ni malo jednostavno. Glumački je to zahtevno, tako da, eto, to mi je bilo u tom nekom glumačkom izrazu, eto, malo teže i malo zahtevnije. Da li si nekad razmišljala da odustaneš od baleta? Možda si imala neke veće povrede? Nisam ja imala nikada povrede. Ne, nikada ja nisam imala te povrede i tih nekih problema, tako da i nikada nisam ja razmišljala da prestanem sa baletom. Ja sam se nekako uvek tako osjećala prijatno i udobno, što kažu, i nikada nisam želela ništa u životu da radim onako nekako na silu i nešto što ne volim. Imala sam sreću, imam sreću što radim i bavim se tim poslom i pozivom i radom na televiziji, jer prosto to volim i uživam u tome, a mislim da je to ono nešto najlepše i najvažnije, da radite nešto što volite, jer čim vi to nešto ne volite, čim se vi nekako ne osjećate kako treba, onda to nekako moj savjet, ne bi trebali time ni da se bavite, ali sad isto ono što osjećam da jeste polako da se završava ta karijera balerine i da to više nije onako kao što je bilo i da možda sada počinju te neke povrede, da ja se trudim, da redovno vežbam i odlazim na probe kada imam i šta imam od tekućeg repertoara, ali sada su malo veće povrede, malo teže, sporije ulazite u formu, ali dobro, kraj je karijera. Dobro, posvetila se nečemu drugom. Naravno. Šta nas balet uči? Pa balet nas uči kada pričamo ovako, što ste vidjeli na početku ovog razgovora, jeste da lepo sedimo, lepo hodamo, da smo graciozne, to neko držanje, to neko ponašanje pred publikom, pa eto, i to druženje, i to je ono što je lepo, pa eto i ta neka takmičenja, što je isto lepo za decu, a baletskih takmičenja, pogotovo za ovako malu decu, ima dosta. Onda isto tako i neki nastupi, i to je dobro, pogotovo za decu i za jačanje njihovog samopouzdanja, pogotovo što imaju neki roditelji problem sa detetom u smislu da je dete možda malo povučeno i tako dalje. Tako da je i to dobro da dolazi, da radimo ovako, da se družimo na ovaj način sa ovim nastupima i sa ovom igrom i otkrivanjem čari igre može mnogo toga da se ispravi što se tiče fizičkog izgleda deteta i razvoja i razvijanja mišića i nogu, ali ovako kažem da je jako dobro i za jačanje samopouzdanja. Kao što si pomenula istezanje koje je vrlo bitno, s nama su bile Sara, Ema i Sofija. One su uzrasne 4 do 5 godina. Šta se u tom uzrastu uči? Što se tiče baleta, nekih baletskih pokreta? Pa eto, uči se prva pozicija nogu, uče se neki skokići, onda se uče te neke osnovne pozicije ruku, uči se, znamo već oni više manje, to deca i znaju, to su ta neka istezanja u smislu špage, žabica, tako da, eto, to su te neke osnove i sami početci. Možda i malo okreti neki, tako da to možda nešto možemo i da ubacimo malo složenije pod navodnicima, ali što one pre i bolje uče kroz muziku i kroz koreografiju. Ali uglavnom su ovo te neke vežbice, zagrejavanja,
i na parteru, dosta toga ima gde one rade sa nožicama, to je sa stopalima, rade upravo to istezanje, da nauče da ispružaju prstiće i stopala, da u baletu nikada nema, to je taj flex, odnosno takva stopala koja nisu ispružena, da uvek i kada idu i kada hodaju po sceni, da to mora da bude istegnute, ispruženo, da te nožice kada stoje u 6. poziciji, uglavnom počinjemo prvo iz 6. pozicije, da one nauče taj stav tela se već polako uči, to je isto jako važno, da mora da bude ravno, da ne sme zadnjica da ide ni nazad, ni ne sme da bude ni previše podvučena, da kolena moraju da budu ispružena i zategnuta, da moraju da budu spuštena ramena, tako da su to već onako neki počeci, pa eto i već neka osnova koja se postavlja naravno za dalje. Kad se ozbiljniji neki pokreti uče? Pa uče se, pa dobro, već se uči u prvom razredu u osnovne baletske škole i već tu može zavisnosti kako, koliko sposobnu decu imate, talentovanu, koliko deca nekako dobro prosto kopiraju ono što vi radite, može. Kažem, sve zavisi. Ja ne mogu sad da vam kažem, može neko dete i sa 4 godine da se vrti, vi mu pokažete ono fenomenalno, vrti pirueti, skače neke granžete i sve što mu vi pokažete. A imate i neko dete koje prosto sa 6, ni 7, ni 8 godina, to ne može da nekako dobro skine i da uradi. Tako da sve to zavisi, kažem, od deteta do deteta, ali već u prvom razredu osnovne baletske škole, znači to je 5. razred. To je 5. razred, kada ste 5. razred. I za kraj, Drina, već smo na kraju našeg ranog jutra koji smo posvetili deci i mladima. Koliko je važna fizička aktivnost? Da li je to balet ili neki drugi sport? Ja sam uvijek za fizičku aktivnost, mislim da je jako važno, pogotovo što deca u školi puno sede, puno vremena neko ko provode tu je samo telefon ili gledaju televizor i tako dalje, tako da je fizička aktivnost jako važna. Ono što ja vidim i prosto što znam i kao vaša koleginica uz gostovanje tih brojnih nutricionista i doktora jeste da imamo i veliki problem što se tiče gojaznosti kod dece. Tako da ja nisam nikada bila za te neke rigorozne dijete, ali jesam za taj neki zdrav život, zdravu ishranu, nisam za taj neki režim, jer poznajem i znam da uvek nekako, po mom nekom mišljenju, samo može da dođe još gore, odnosno kad nekako izgladnite sebe i svoje telo, onda nekako vratite još duplo više kilograma. To je neko moje mišljenje. Tako da, znači, ukoliko vodite računa o ishrani i važan je ta kombinacija sa tom fizičkom aktivnošću, da li je to balet, da li je to neki sport, ono što me raduje i što vidim po gradu, pogotovo u ranim jutarnjim satima i kad dolazim kod vas, jeste, nema veze da li je vikend, da li je radni dan, da zaista i to mladi ljudi, ne samo mladi, ta neka srednja generacija trče, vežbaju, pogotovo dok je još ovako lepo i prijatno vreme, tako da ja pozdravljam to i fizička aktivnost svakako i uvek nađete vremena za fizičku aktivnost i obavezno znači da deca imaju, ne moraju svaki dan, ali eto bar 2 puta nedeljno neka fizička aktivnost i nemojte ukoliko ste se opredelili za balet ili ste opredelili se za neki sport, nemojte to da kombinujete, pa jednom 2 puta nedeljno balet, a 2 puta nedeljno sport. Ne, zato ja jesam za što više fizičke aktivnosti, ali rade različiti mišići i onda ono što ne smete u baletu, a smete u tom sportu, nije dobro, prosto mišići se onda pogrešno formiraju i ono što je najveći problem može da bude, a to je da može da dođe do nekih povreda. Hvala vam, Drina, na ovom gostovanju. Ja da zahvalim i Sari, i Emi, i Sofiji, našim mladim nadama, našim balerinama, što ste nam pokazali lepotu baleta, lepotu tog baletskog pokreta, početke baleta. Na kraju smo našeg ranog jutra koji je posvećen deci i mladima. Sljedeće nedelje također imamo naše rano jutro koje je posvećeno deci i mladima. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.